Podržana je sednica štaba za vanredne situacije opštine Smederevska Palanka, na kojoj su prisustvovali, pored stalnih članova štaba za vanredne situacije, načelnik okruga i načelnik policijske uprave u Smederevu i načelnik vatrogasne jedinice. Ja mogu ovom prilikom stvarno da im se zahvalim na velikoj podršci koju su nam pružili i u vidu materijalnih sredstava i u vidu moralne podrške. Nadam se da ćemo sa tim pumpama koji su nam oni i doneli, koji će stići sutra, uspeti da spustimo nivo reke Jasenice u naselju kako bismo popravili crpnu stanicu broj 8, koja je zaista ključna da bi se nivo vode spusti, da bi se cela ova katastrofa privela na minimum. Situacija je teška na teritoriji cele Srbije. Ona je koordinirana od štaba Srbije, tako da posle okružnih štaba, pa onda opštinskih štabovi. Koordinirana jeste i mi smo ovde danas da pomognemo, jer mislim da je u ovom trenutku na teritoriji Podrinjskog okruga najteža situacija u opštini Smederevska Palanka. Nažalost, imamo situaciju koja je bila i 99. godine ili sličnu, tako da je jako teško. Danas smo ovde da pokušamo da se ova voda koja se nalazi u naselju i poplavila je mnoga domaćinstva, trenutno odvede na što brži i adekvatniji način. Danas smo ovde iz Smedereva doneli jednu pumpu određenog kapaciteta, međutim stiće ovde uskoro još pumpi vrlo velikog kapaciteta da se brzo obori nivo vode koji za sad opterećuje i onemogućava da se sve ovo dovede u red. Štete su svakako velike kao i 99. godine. Ono što je sada teže jeste da je to na čitavoj teritoriji Srbije i kad zatražite pomoć od drugih opština i oni ne mogu da vam pruže jer su opterećeni i oni sredstvima. Pre svega tražimo pumpe, cisterne za pijaću vodu, znate da Palanka nema vodu i ranije, a i zbog ova situacija je sad posebna. Mi uvek rešavamo probleme kada se već nešto desi, nikada skoro preventivno. Nažalost, mnogo problema ima i ja mnogo iniciram stvari da se rešavaju baš na okružnom nivou, jer ono što sam ja konstatovao kad sam počeo da obavljam ovaj posao i ranije, jeste da pre svega oni koji imaju novca i koji bi mogli da nam pomognu, a to je Evropska unija, oni i tekako jesu zainteresovani za regionalne projekte. Na nama je koliko ćemo mi projekata regionalnog karaktera da osmislimo i da ih prezentiramo, da nam je baš to potrebno i da za to dobijemo novac. Mi svakako moramo da svi dobro razmislimo, da odbacimo sve suprotnosti koje su postojale, koje eventualno postoje i da radimo u interesu ove sredine. Ja sam za to raspoložen. Znači, jer kao što i sami znate, potičem iz ovog kraja, ovde sam obavljao funkciju i u dobrim uslovima i u vrlo teškim i sinoć sam ovde došao u pola noći da obiđem Smederevsku Palanku, nije bilo to u naselju što sada vidimo i video sam jednu potresnu sliku, znači da u pola 1 noću ljudi evakuišu ono što je njima važno, a to je domaće životinje i to je bilo kao da je ratno stanje. Vrlo potresna situacija koju sam noćas video.